Slušate Prvi sa zvezdama sa Sanjom Veličković. Milan Đurđević iz Dnevnik Beba je ovog jutra u studiju prvog. Milene, već smo te najavili, čuli smo čak i prvu pesmu. Ja ne znam odakle da počnem razgovor s tobom, pošto tvoje karijere je toliko široka, toliko velika. Ne, prvo ćemo da počnemo. Završit ćemo 11, tačno, ne brin. Stižeš sve da odrediš sa strane. Kaži mi ovako, ti si počeo da se baviš muzikom kada si imao 11 godine, ali tako bilo? Jeste. E sad, znaš šta me interesuje? Šta dete, klinac, dečko od 11 godina može da zna o muzici? Pa ne može da zna ništa, ali može da ima želju da nešto nauči. A s druge strane, nije to toliko do mene koliko je do talenta. Nisam ja toliko hteo da se bavim muzikom, mene više sport zanimao tad i bavio sam se i košarkom i fudbalom u Valjevu. Po ceo dan sam bio negde na tim nekim poljanama, terenima. Drugo je to vreme bilo, mi smo bili socijalizovani, jednostavno kad se probudiš, ideš sa društvom odmah napolje, nema kompjutera, nema mobilnih telefona, nije bilo tad, mislim. I jednostavno su bili puni neke energije da osvajamo svet. Nismo imali 1000 informacija u sekundi, nego smo se borili i trudili da učimo život. I učili smo život onako, mislim, negde na ulici i toga više nema danas. Nema. Danas se život uči u nekim sterilnim prostorijama, mislim, i nikad se ništa ne nauči od te količine informacija, mislim, da ljudi ništa ne znaju, stvari sve je toliko površno da nema dubine. Ali ajde, mislim, se vratimo tu i ne znam, mislim, meni je mama bila profesor klavira i nekako je bilo logično da mi opušim tu muzičku školu i da krenem da sviram. Međutim, ja sam uvijek imam želju da improvizujem. Uvijek sam imam želju da sviram neke svoje tonove i to u muzičkoj školi ne prolazi baš. Tako je, sjajno. Da. Ali pošto mi je mama bila tu profesor klavira i radila baš u toj školi, onda sam imao privilegiju da sam mogao da budem svoj, a da nemam velike neke posljedice. I sve to nekako krenulo sa 8-9 godina i sa 11 se već ja napravio grupu prvu, što zvuči onako sad potpuno suludo, ne znam ni sam kako se to desilo. Uh-huh. To je bilo neki školski bend, ali su bili stari ljudi, neki zvalju po 25 godina. I već smo tad svirali prvu igranku u omladini u Valju. Čekaj, ti si imao 11, a neku bendu 25? Tako je, bio gitarista imao 25, pevač imao 20, ja sam imao 11. Bio sam najmlađi. Klavijaturi. Pa da, tad je bilo malo muzičara po tim gradovima i pogotovo klavijaturista. Ne znam, u Valjevu je bio možda jedan. Bio je jedan, taj momak stariji, oni su imali grupu Galaksije i mi smo napravili band Meteori, to su bili Galaksije, Meteori, kao istraživali smo svemir. I čekaj, što ste svirali? Svirali smo svašta, mislim, svirali u grupu, svirali Smak, svirali neke strane pesme. Šta ja znam, mislim, svirali smo u Domu mladine u Valjevu, tad su bile igranke subotom i nedeljom. Od 8 do 11 uveče. Da, to ne. I ja se sećam, moja pokojna mama, ona me odveze tamo i vrati me, sačeka me kolima u 15 do 11, kad se završi, ja odmah na vrata i na spavanje. I sutra vidim u školu. To su, mislim, nevjerovatni stvari neki. Čekaj, lepo si rekao da je bilo malo klavijaturista. Generalno u tim manjim gradivama poput Valjeva, da li je bilo te neke lokalne scene tada ili se... Pa nije nešto pretjerano. To je tad bilo u povoju, mislim, mi govorimo o kraju 70-ih. Stvarno je bilo u povoju, bilo je 3-4 benda neko u Valjevu koji su, eto, mislim, pokušavali nešto sviraju, ali nije rock muzika uzela nešto toliko maha tad. Bilo je entuzijazma kod ljudi. Mislim, mi smo generalno svi volili muziku i jednostavno smo se po muzici negdje prepoznavali. To je bila ideologija, nije to bilo samo kao slušaš muziku, nego ti je bila ideologija, mislim, način mišljenja, način sistem svesti, način na koji su se ljudi pronalazili, na koji su se družili. I jednostavno mi smo imali ta dve struje čak u celoj zemlji, to su bili oni koji slušaju dugme i Smak. Jeste, to je tačno. Jeste, oni koji slušali dugme, to su bili ono malo više ovi koji vuku na današnje vreme, a ovi ti koji slušaju Smak, to je bila neka progresivnija struja, mi smo kao bili nešto strašno važno, nešto pametno. Znaš. Da, to je tako bilo. I drugo, bazi, mislim, tad su klinci imali želju da nauče da sviraju, danas nemaju. Znaš, danas ti je važno samo budeš popularan. Tad nisi uopšte razmišljen, nisi imao šanse da budeš popularan. Zato što si imao jednu televiziju samo, na kojoj ono kao da se pojaviš, zamisli ono kao u celoj zemlji od 24 miliona ljudi, imaš samo jednu televiziju, jedan kanal, šta ti i sad izvaljiva, kao, mislim, da. Outsider si potpuni. Znaš, mislim, ne mogu bendovi koji su stvarno bili poznati, pa ono pojavi se jednom u mesec dana. A čekaj, kako ste dolazili do muzike? Pa dolazili smo, kupovali smo ploče, mislim, ja opet nisam toliko star da kao pričam one priče iz 60-ih da su slušali radio.
Radio Luksemburg i to. U moje vreme su već bile ploče. Oj, mi smo kupovali ploče, ja se sećam, mislim, kupio sam taj In Rock od Deep Purple, pa Uriah Heep uživo iz Japana, pa Dire Straits, pa taj prvi album Satani Swing, pa mislim, fantastično, ali znaš kako je bilo, to je sad neverovatno. Mi smo recimo ustali u 7 ujutru, pola 8 smo išli u ovaj tadašnji Jugoton prodavnicu ploče u Valju, kod Zdravka, koji je bio ono lokalna zvezda, prodava ploče, mislim, znaš. I ono svako jutro jedan stigo taj novi album, nije kao za dan, dva, vidi sutra ujutru, mi sutra ujutru opet tamo pa čekamo. Znaš šta, nisi mogu da narezuješ, nisi mogu ništa da presnimavaš, znači kupiš ploču i slušaš i nema šanse. Tako je. Ako neko hoće isto to da sluša ili mu daš ili dođe kod tebe. Tako da je to fantastično, znaš, kad imaš neku novu ploču koju neko drugi nema, ti si onda važan. Kao. Faca si. Pa da. A jesi slušao radio, jeste pratili radio program? Jesmo, kako ne. Imao Radio Beograd? Pa kako ne, imao si Radio Beograd, Radio Beograd 2 i Novi Sad. To je ono što smo mi mogli da uhvatimo. Posle kasnije se pojavio 202 i to, mislim, ali tad kao klinac nije, znaš šta, mediji tu tad nisu bili mnogo važni. Znaš, tako je. Vesti nisu bile mnogo važne, ništa to, ono, kao prođe ti Josip Broz Tito jednom godišnje kroz Valju, mi bacimo cveće, 25. maja odigraš onaj slet i to je jedino od politike što si ti imao veze sa, kao, u to vreme. Bavio si se svojim životom, bavio si se ono, dolazili su ti prijatelji, rodbina iz Beograda, Niša, svaki vikend, to su bila druženja, pošto imamo veliko dvorište tamo u Valju, pored reke živimo i nekako smo bili socijalizovani, nekako smo vodili računa jedni od drugima i družili smo se. Jel ti nedostaje to vreme? Pa kako da nedostaje, mislim, to jednostavno, imao sam privilegiju da sam rastao u tom nekom srećnom vremenu. Znaš, da nije bilo kriminala, nije bilo nikog ludila. Si privilegiju. Pa da, pa dobro, ti si mlada, jel da? Pa onako. Ajde, ali mlada si. Da. Znaš šta, to je fantastična stvar kad odrastaš i u trenutku kad ulaziš u život, mislim, imaš tu mogućnost da budeš negde slobodan i da gradiš svoj identitet i sistem slobode u odnosu na vreme u kojem smo mi živjeli. Stvarno, mislim, ne bi menio to vreme, recimo, ne bi menio nikad. Možda bi menio mnoge druge stvari kasnije u kontekstu nekih odluka, situacija, ali tih prvih 20 godina stvarno ne bi promenio. Gitarijada je tebi zapravo praktično promenilo život na neki način, pa jeste, tako? Da. E sad, ono što je zanimljivo da je u to vreme pojaviti se na Gitarijadi i pobediti bio verovatno san svakog muzičara, jer tu ste se afirmisali i to je nekada imalo svoj značaj. To je najveća stvar koja je mogla da se desi u tom trenutku bilo kom, klinicu iz provincije pogotovo. Gitarijada u Zaječaru je bila jugoslovenska, od jugoslovenskog značaja. To nije bilo ono kao lokalnog tipa, kao sad naš Gitarijada u Zaječaru, pa ti je važnije ko svira kao revijalnom delu nego ti bendovi koji se takmiče. Ta nije bilo revijalnog dela, nego su samo bili takmičarski bendovi i dolazili su bendovi iz cele Jugoslavije. To je bilo po 700-800 bendova koji su konkurisali za to, a oni je zabiru 24. Tako da mi kad smo ušli u tu užu selekciju, mi smo već bili presrećni, jer tadašnji je bend Nova Zemlja. Ja sam bio klinac, 83. imao sam 16 godina i napisao sam neke pesme. I ajde kao, šta da radimo, mislim, jedino što možemo to je da pošaljemo te snimke. I onda kad su nam javili, to je bio jedan od dana koje ne možeš zaboraviš, Znaš, imaš onaj fiksni telefon i i zaboravio se, ja si poslao to i zvoni kao nešto u 3:15 popodne i javiš se na telefon i kažu iz Radio Beograd ovde u vezi konkursa za Zaječar, da vam javimo da ste prošli da, na konkursu i zvaće vas neko iz produkcije, vam kaže kad idete u Zaječar i šta sve treba da se spripremi. Mislim, mi smo bili Da, je li moguće? Adrenalin nevjerovatan. A gde ste snimali te demo? U Radio Valju. U Radio Valju, to je neki improvizovani studio. Tu smo mi stavili sve instrumente naše. Mislim, snimali jedan kroz jedan. Ne na snimavanje, ništa nije bilo. Nego kao bubnjar broji 1, 2, 3, 4 i mi krenemo. Greške i ovo i ono, mislim, ali nije bitno. Ali je muzika bila onako vrlo interesantna. Mi smo svirali tad neki kao ambientalni simfo-rock. Onako dosta čudna muzika, kao Grateful Dead, kao Pink Floyd, recimo, i tako. I verovatno se to nekom jako dopalo. Gitarijada više nema taj značaj u današnje vreme. Nema. Šta se desilo? Zbog čega se to? Šta se to bilo? Zbog čega? Mislim, desilo se da je zemlja u kolapsu već 25 godina. Mislim, kakva Gitarijada? Nema više ništa značaj. Danas da postaneš predsednik države, pa i to nema značaj posle 2 dana i to je devalvirano. Nikog to više ne interesuje. Znaš, mislim, sve te stvari koje su bile važne za mlade ljude su potpuno negde uništene. Iz prostog razloga što mladi ljudi
kao neka pokretačka snaga su problem svakog kreativnog sistema, znaš, i ti ako hoćeš da vladaš, ti moraš da ubiješ prvo te mlade ljude koji mogu da menjaju trenutak u kom mi živimo, i jednostavno mladi ljudi su bili žrtvovi poslednjih 15 godina, marginalizovani, naravno, mislim, obespravljeni, nekako ukinute su te mogućnosti da ti kao mlad čovjek imaš perspektivu da nešto sa svojim životom napraviš, a s druge strane, mislim, negde si psihički poražen i ne možeš ništa, nemaš više snage da menjaš. Sad klinice su vaspitavali sa 5-6-10 godina, mislim, hleba i igara, mislim, najgora moguća kultura, subkultura, nemaština i nedostatak obrazovanja, jednostavno klinici nisu upotrebljivi više u tom kontekstu. Ja se sećam, mislim, mi kao klinici sa 18 godina, 80-ih, pa mi smo mogli da menjamo planetu, da okrenemo planetu na drugu stranu, koliko smo imali ideja, koliko smo imali te neke lucidne energije naše, koliko smo bili spremni da funkcionišemo u nekom nivou koji je potpuno začuđujući za današnje vreme. Današnji klinici su nekako, naš, mislim, pa nisu zainteresovani, čini mi se. Atrofirani po pitanju kreativnosti, znaš, mislim, jednostavno, kod njih je ono biologija presudna, znaš, samo da prežive današnji dan, da žive sutra isto koji danas, šta im se desilo, jasne, ništa, gde su bili, nigde. Jasno, tako je. Reci mi, šta se desilo sa Novom zemljom posle Gitarijade? Vi ste se nešto raspali, pa ste se ponovo spajali? Jesmo, mi smo pobedili na Gitarijadi i to je bilo isto fenomenalno. Eto, to je trenutak, recimo, broj jedan u mojoj karijeri. Taj moment kad su nam javili da smo pobedili, mi smo prvi dan svirali, pa su nam rekli onda šest bendova ostaje, kao vi ostajete za finalno veče. Onda smo bili presrećni, znaš, nismo se vratili kući. I sećam se šta se desilo. Tad je s nama peo Igor Starović. On je iz Valjeva, peo Živi Kestena posle. I te noći finalne, mi smo igrali basket tu pored hale sportova. Lajko, ja, Igor i Peđa Milošević, naš gitariste. I 20-20 igramo do 21. I 5 minuta ne može niko da koš jer ga sprečavaš na svaki mogući način, pobedi, mislim. Odjednom trči organizator i kaže, morate hitno na binu da odsvirate kao jednu pesmu, žiri je tražio da vi otvorite finalno veče. I mi onako znojavi nismo ni stigli da se, samo smo ruke oprali i izleteli na binu i odsvirali tu pesmu, znam kako se zvala, Kosovka devojka. Čudno nešto, mislim, nevjerovatno. Jel imaš tu pesmu Kosovka devojka? Pa imam, naravno da imam. Možda se pronađe na YouTube-u negdje. Ne može se pronađe na YouTube-u, može se pronađe samo kod mene u biblioteci ličnoj. Dobro. Pesmu i nevjerovatne neke vacije publike, a mi smo u principu nismo trebali tada sviramo uopšte. Posle smo mi čuli šta se tu desilo, da su oni nešto pre početka te finalne večeri, pošto u biltenima, znači svaki dan imamo bilten, publika je rekla ubedljivo najbolji, najviše ne sviđaju Nova zemlja, Nova zemlja, Nova zemlja, i oni kao ajde još jednom da ih čujemo, da vidimo da li je to u stvari. Mi nismo imali pojma, mi smo svirali tu pesmu, sišli iz bine, i onda kad je bilo to žiriranje, bili smo tu ispred. I to je trajalo sat vremena, nama oko 10 godina, mislim, ta. I onda kad je izašao Marijan Karam, pokojni iz Radio Beograda, koji je bio predsednik žirija, onako nosi one papire i samo prolazi i kaže, ja sam čuo, rekao je nekom tamo, pobedila je Nova zemlja iz Valjeva. Mi nismo mogli da verujem, to je šok bio. I onda tamo frka, ono 10 ljudi neki trči kao, Nova zemlja na binu, i to je, eto, mislim, moment koji je za nezabavno. I onda je došao prvi album. I mi smo mislili da eto, mislim, smo stvarno ono uspeli da krenemo na neki put koji nam je jako važan. I međutim, moram nešto da te pitam, da li je tada bila praksa, recimo, da kada pobediš na Gitarijadi bilo koji bend, da automatski potpisujete ugovor za neku kuću? Da, dobili smo mi ugovor od PGP RTS. Ali dobili smo ugovor, recimo, da dobijemo 8 termina da snimimo 8 pesama, znači termin po pesmi 6 sati po pesmi, znači imali smo 6 sati da snimimo jednu pesmu i da završimo. Međutim, to je krenulo tako da dođite u subotu, recimo 8. oktobra, mi dođemo, kažu, Miroslav Ilić ima termin, morate da se vratite. Mi se vratimo, pa nam zakažu 7. decembra onda termin za istu tu pesmu, a onda nam jave dan pre, znate šta, kapaciteti su nam puni, morat ćemo posle nove godine. Tako da, mislim, to se prolongiralo na jedan nevjerovatno, jer nije to ni tad bilo važno ljudima, mislim, ta rock muzika, pogotovo ti mladi bendovi, nije to bilo nešto što je uzimalo ono kao puno tog
nekog interesovanja što se tiče ljudi koji su kreirali tu politiku. Mi smo se sami borili u principu, sami smo se borili, svirali smo po tim nekim ono lokalnim mestima, gitarijadama, ali u principu imali smo puno ljubavi za to. Trojice ljudi su nam onda otišli u vojsku, pa smo mi stali godinu dana s tim. Ja sam prešao za Beograd, jer sam u tom trenutku kapirao da ja ne mogu, jednostavno, mislim, ja ću se baviti ne znam čim, ali moram da idem dalje, mislim, nisam mogao više da ostanem u Valjevu. Rekao sam ovima, ono, kao napuštam školu, kao u trećoj godini srednje, završio sam naravno vanredno i upisao akademiju posle, ali jednostavno, to je bio taj neki trenutak kad sam ja odlučio da krenem dalje. Je li bila neka selekcija? Pretpostavljam da jeste u to vreme, recimo, jer opet ti si imao RTS i nekako moraš da dođeš na taj RTS. Pa jeste. I neko je tu pravio selekciju. Pa jeste, bilo je klanova, bilo je, mislim, tada je bila ona emisija Hit meseca, bio je Mladen Popović, nisi mogao dođeš na njega, mislim, i tada je krenula ta priča, 80-ih je krenula ta poražavajuća priča, taj urbani krug dvojke, mislim, koji je zatvorio sve ono što nije pod uticajem tih laganih narkotika i tog isfoliranog odnosa prema svemu. Ja mislim da je to čak ono negde i ubrzalo raspad ove zemlje, zato što zdravi ljudi su marginalizovani, a oni malo sa zamagljenim pogledima su došli na mesta gde se kreirala neka stvarnost u tom trenutku. Tako da, jednostavno, ako si iz Kragujevca i ako si zoveš Smak, ako si iz Valjeva ili iz Niša, ima si strašan problem. Znaš, ne 70-ih, nego 80-ih, govorim, tada je krenuo novi talas i sve ostalo. I oni su jednostavno pravili neku svoju ideologiju od svega toga. I svako ko je svirao neku muziku koja, ja mislim da ono, da je Chopin tad napisao najbolje svoje dela da bi bio potpuno marginalizovan, znaš, i da ne znam ko da je došao u ovu zemlju, jer krenulo je to da puca po svim šavovima, znaš, mislim, jednostavno, nešto se događalo. Od Brozove smrti 80-te, od Titove smrti nešto se događalo, znaš, mislim, neko je pokušao da menja taj sistem. Na razne načine, ta rock muzika nije više bila rock'n'roll muzika, nego je postala, mislim, elitistička muzika. Droga je krenula od elitističkih mesta, jednostavno, koji ima puno para, mislim, ti ono, najskuplji kafići u Beogradu, te najskuplje vile, tu su bile te žurke koje su događale tih godina. Ja sam sticam okolnosti bio na par tih, ono, nekih budalaština koje, gde sam vidio, misli, koliko je sve to bolesno, znaš, i jednostavno, ali sam bio klinac, nisam ja imao mogućnost ništa da reagujem u tom trenutku, niti... Ali si znao gde se nalaziš, praktično? Pa znao sam gde se nalazim i jedino što sam uspeo, to je subjektivno, da se sačuvam. Pa da. Da se sačuvam od svega toga, jer, znaš, mislim, mnogi ljudi su stradali u to vreme, pa pogledaj KV kompletan, pa masa ljudi, Sherlock Robata, masa ljudi, mislim, pa Vod, pa, mislim, Čavke. Bilo je dosta bendova. Bilo je dosta bendova i jednostavno, tad smo svi negde ono, krenuli i odebrali svoje puteve, znaš, mislim, vjerovatno smo se i mimo išli u nekom kontekstu, ali jednostavno mislim da nisam ja tad imao svest o tome, da nije ta popularnost toliko važna, uopšte nije to nešto strašno važno. Važno je kakvu muziku ostaješ i koju vrstu talenta ono imaš u sebi i koliko možeš od toga da daš ljudima i da podeliš sa ljudima, mislim, to kako će biti background, da li na nivou makro ili mikro, to uopšte nije bitno. Znaš, ali to kasnije čovjek shvati, mislim, možeš da prođeš taj neki put, možeš da se boriš, mislim, bilo je to frustracija raznih, znaš, mi smo mislili kao, pobedili smo Zaječar, kao dobili smo album, sad ćemo mi da se bavimo, ne, mislim, to je bilo toliko ono prepreka i problema i, znaš, mislim, tih stvari koje ti jednostavno stave jednu veliku ono dilemu, da li se ti baviš muzikom i se baviš estradom ili čime treba da se baviš ili na koji način i šta je važnije tu, u stvari, onda sam kapirao da je muzika najmanje važna, a da je najvažnije od bijelog dugmeta pa nadalje šta možda prodaš. Pa znaš, dobro, da, Brega je generalno, on i sam kaže da je on izmislio turbo folk, da je to počelo od njega. Pa i turbo folk, ne samo turbo folk kao ideja, nego kompletnu jednu ideologiju da je sve na prodaju. Da, baš tako. Znači, ne umetnost za umetnost, ne za umetnost zarad publike ili zarad eksperimenta, nego zarad novca. Znaš, i onda kad siđeš na tu vrstu tržišta, jako je komplikovano za neke ljude koji bi hteli malo dublje se baviti time. Znaš, dođeš u situaciju da moraš da banalizuješ da bi uopšte bio relevantan u bilo kom kontekstu. A kad banalizuješ, imaš tržište, ali nemaš onda sebe, izgubiš svoje zadovoljstvo i onda ti nije lepo, ne uživaš u tome, znaš.
I ja sam se nekako izborio da na ovu drugu stranu, znaš, da opet napravimo prioritet da mi budemo negdje sresni, pa nema veze dokle će to da... Pa pokazalo se da si izabrao pravu stranu. Pa, ovo iskustvo tvoje pokazuje. S aspekta kilometra i strpljenja i godina, da, ali da si me pitala to 94. i 96. pa rekao bi ti, znaš šta, ne znam, da, pa šta tako ti kažem, tako mislim, je. Zato što jednostavno, kad vidiš šta se događa oko tebe, mislim, hiljadu puta postaviš ono iskonsko pitanje koje ovdje lud, znaš, a koje pamet. A kad se desi da dođeš do odgovora, da si možda malo, znaš, inteligentniji nego što bi trebalo, odmah imaš problem. Imaš problem sa društvom, to je tako. Pa imaš. Inteligencija se danas sklanja. Pa jeste, ali znaš šta, mislim, ako prevaziš ta iskušenja, onda nađeš neki svoj spokoj i onda ti je jako dobro. Znaš. Svoj mikrosvet, ja tako to volim da kažem. Mikrosvet koji jednostavno te čuva od svega. Tako je, znaš. Tako je. I onda se osjećaš dobro, osjećaš se kao pobednik u celoj toj priči, jer znaš da se nisi kompromitovao, nisi pravio ono, neke kompromise, a ostavio si neke stvari koje ljudima i danas i nekim generacijama ispred će puno značiti. Reci mi, bio si nešto kratko član grupe Smak. Yes. Šta pamtiš iz tog perioda? Pa znaš šta, mislim, to je isto jedno važno, ono, važan period u mom životu, zato što mi smo 85. izdali taj čuveni album Letači kao nova zemlja i to je prvi album u istoriji rock muzike u Valjevu i to, na to sam jako ponosan. Uh-huh. Jer smo uspeli da se izborimo, mislim, posle svih tih ono nekih peripetija koje smo imali, prešli smo u Beograd, eto, mislim, izdali taj album i možda smo svirali 2-3 koncerta samo. Vežali smo u Studentskom gradu pod grupe Mama Koko i Točak je jedan dan došao na probu, pošto se Smak tad skupio. Uh-huh. I oni su isto tu vežbali i došli ranije na probu, padala neka kiša i čovjek ušao unutra kao, jel mogu ja da budem tu, jao mi Točeka, mislim, ocekli smo se svi, znaš, klinici smo bili 18 godina, ono kao, znaš, ušao ti Točak, vrena probu, mislim, ti treba sviraš nešto, znaš, imaš još 20 minuta, ono kao, kako da prođe ovo vreme, a da ništa ne odsviraš, ajde, odsviram mi 2-3 pesme, i kao, izađemo i ono, kao, siđemo dole, sednemo u Studentski grad, dole, ono, baštu, jao, ljudi, pa Točak bio na probi, pa šta li misliš, šta, stvarno, znaš, sutra da nego ga ceo bend dolazi. Mm-hmm. I mi završamo probu i oni meni kao, jel bih htio ti s nama da porazgovaraš, ponovno, ja se presekao, rekao, šta je sad bilo, ja sam pogrešno napravio. I onda kao, znaš šta, mi pravimo sad Smak, pokojni Lazar Istovski bio u dugmetu i napravili smo audiciju, bilo nam je 10 klavijaturista, niko nas nije zadovoljio, mi smo čuli kako ti sviraš, da bi ti svirao s nama. I meni je to stvarno bilo ono, mislim, nešto potpuno nezamislivo u karijeri, što može se desiti, pogotovo sa 18 godina, znaš, nisam ja još evoluirao kao. Da. I snimili smo album Smak 86 i onda turneja po staroj Jugoslaviji. Tako da sam ja već 86. i 87. prošao sve moguće hale sportova, Ljubljanu, Split, Pulu, Sarajevo, Zagreb, Ledenu Duranu. Mislim, jednostavno ušao sam u život možda i brže nego što sam i mislio da će se desiti, ali očigledno da je to bio taj neki put. Imao sam puno neke energije, imao sam kosu do pola leđa, ne znam, upisao akademiju. I dobro sam svirao u principu. što je danas, a to je najvažnije, dobro sam svirao. Što je danas, pa da, danas je to nezamislio kao pojam. Ja sam tad stvarno dobro svirao, bio sam nekako lucidan, svirao sam drugačije i nisam bio potrošen po pitanju ideja, po pitanju života i jednostavno izlazila ti je neka muzika koja je bila dosta čudna. A svirati sa Točkom, Kepom, Zoranom Borisom u tom trenutku, znaš, mislim, to nije naivno za mnogo ozbiljne muzičare, ne samo ovde, nego u Evropi. Kako da ne? Čula sam da je Točak prilično nezgodan za saradnju, to tačno? Pa jeste, ali ja to volim, znaš, on je onako dosta čudan, znaš, mislim, mm-hmm. Čudan je čovjek, potpuno ne može da se otvori jednostavno, on je zatvoren čovjek i ima neki svoj svijet koji je začuđujući dubok. I sada ako hoćeš da ga pratiš, mislim, to bude fantastično. Da, ako hoćeš da ga izvučeš na površinu, onda su tu problemi, puno je problema. Uh-huh. I bilo je tu raznih struja, bilo je tu dve struje u Smaku, mislim. I ja sam uvek vuku na tu točkovu koja je umetnička. Znaš, ajde da pravimo umetnost, a ne interesuje nas koliko smo karate prodali, ali bilo je tu ljudi, mislim, normalno je to. Dobro, da su razmišljali, znaš, drugačije. Ti imaš opet taj moment što ja stalno kad pričam sa muzičarima, volim da čujem ta mišljenja njihova, u smislu, da, ti radiš ono što voliš, ali ti moraš da živiš od nečega, nešto, da moraš da umovčiš kako pa god. Pa ti moraš da živiš od nečega, ja sam imao privilegiju da sam imao 18 godina, pa mi nije to bilo važno uopšte. Da, u to vreme, znaš, da. U to vreme nije bilo važno, mislim, a evo kapirao sam da mi ni ovo vreme bilo, nije važno. Imao sam
sam jedan među period kad sam mislio da, da možda treba da razmišljam i o tome, ali Bogu hvala, to je brzo prošlo. Jer lično mislim da nijedan umetnik ne smije da postane rob egzistencije, zato što onda umetnost devalvira potpuno. Tako je, tako znaš, jer mi koji nosimo tu neku vrstu tog nekog talenta Božijeg u sebi, skrnavimo ga ako ga zloupotrebljavamo tako što ćemo to prodajemo. To ne smije da se, to nije na prodaju. Znaš, mislim, umetnost je Božji dar. Ne može svako sedne i da napiše pesmu i da ta pesma ode u večnost. Znaš, to mogu pojedini ljudi i onda ne smiju da se prostituiše s tim stvarima zarad novca, zarad neke banalne popularnosti i jeftine naplate. Tako da ja ne prodajem pesme drugim ljudima. Masa ljudi me zove, ajde mi napiši pesmu, ajde koliko para. Ja kažem, nije stvar u parama, nije stvar ni u čemu, nego jednostavno ne mogu drugo. Ne mogu ni da se trošim, hoću da sačuvam to nešto kreativno u sebi. Znaš, mislim, mi prođe neki period 3 godine, ništa ne napišem da bi mogu da napišem nešto važno. Jer ako ti svaki dan pišeš nešto, ti gotovo, mislim, gubiš onda odnos prema identitetu, a onda postaješ, mislim, svaštar, postaješ jedan od milion koji nešto pišu. Znači. E, moraš kao muzičar da se baviš nekim menadžmentom, pošto to sad... Pa, mislim, ja se bavim, ali znaš zašto se bavim? Da bi se čuo ovaj bend od mešetara i od jednostavno ljudi koji bi samo da prodaju po svaku cenu, znaš, mislim, i... Ja, prodaju te svuda za pare, znaš, mislim. Pa te pošli negde u neku diskoteku gde počne da sviraš u jedan noću, kao, znaš. Što je potpuno bez veze. Pa, besmisleno, ali to, pazi, to rade ovi sa estrade, znaš, mislim, ovi koji se bave nekom drugom vrstom muzike. A mi smo, sticajem sa čudnih okolnosti, napravili neke pesme koje vole ljudi i koji slušaju i ne znam sve šta. Znaš, i odjedno smo postali nešto mega traženi. I onda, sviramo... Jednostavno, neko je mislio da možemo sviramo na mestima gde sviraju i narodnjaci i ovo i ono. A znaš, mislim, ono, kad ne odeš računa o tome, pa onda odeš na tako mesto, vidiš, nedelju dana pre tebe bile zvezde Granda, 7 dana posle tebe neki, jo, ovo, a ti ono kao sviraš i prvo kad dođemo, pitamo sami sebe šta ćemo mi ovde. Znaš, džabe ti ono što ti izbroje pare pre koncerta, što je to ozbiljan novac, kao, mislim, znaš, ono, ali ne osjećaš se lepo, jednostavno, ne osjećaš se dobro, izađeš na tu binu i nekako i ima puno ljudi, svi su došli da vide šta je to kao, ali oni veze nemaju šta mi, koja je psihologija ide. A mi se bavimo pre svega, u stvari, meni je najvažnije da imam s kim da podelim to svoju životnu ideju, znaš, a ne da je materializujem. I kad nemam s kim da je podelim, kad ne naiđem na reakciju adekvatnu, a reakcija mora bude i emotivna i inteligentna negde, strašno sam nesrećan. Znači, ja se vratim kući jako nesrećan, 3 dana ne mogu da se uopšte povratim. Uzeo si novac, bilo je puno, svi kažu je super bilo, meni je odvratno. A ti se osjećaš loše. A meni je odvratno. Ali verovatno je to izuzetak od pravila, sam jedan od ne znam koliko, mislim, koji razmišlja na taj način. I zbog toga, ne želim više da dozvolim da iko donosi odluke, znači mi imamo tim ljudi koji radi određene poslove, ali ja prvo dobro razmislim o svemu, prvo vidim gde, šta, kako. Reci mi, je li to možda razlog zašto se menjaju pevačice u bendu? Pa ne menjaju se, nismo mi mnogo ljudi. A koliko ste promenili pevačice do sad? Pa, Gorica i Ana i evo sad su Jelena i Tijena, znači... Jelena je već 10 godina. Za Jelenu znam, a zar nije bila Jana kod vas? Je li Jana bila isto? Jana je bila, kad pa kažem, Gorica, Jana i Jelena i Tijana. Jana je bila 7-8 godina i sad mjesto nje je Tijana. Nisu to neke velike promjene, s obzirom da mi funkcionišemo na bazi kreativne. I mi moramo sebe da inspirišemo, znaš, mi moramo da funkcionišemo tako da jednostavno posle 15 dana putovanja, kombija, hotela, turneja, da možemo komuniciramo jedni sa drugima, da imamo šta da podelimo, da jednostavno budemo jedni drugima neka vrsta Pa kao porodica generalno. Pa da, ali znaš kako, mislim, ti u porodici imaš mogućnost da postoji život na način koji ti odgovara na ovako ili onako, ovde moraš i kreativan da budeš. Ovde moraš, mislim, da s nekim deliš nešto što pišeš i ako ne naiđeš na određeni feedback toga, bude problem. I jednostavno neki ljudi se i umore od svega, neki bi želeli da to ide brže. Mi kad smo krenuli, pevao je Billy King sa nama. Pa on je posle godinu dana mislio da on treba da bude kao zvezda sam, da ide i da pokupi sve za sebe. Nije imao uopšte želju da sad kao stvaramo mi to kao... Pa to sam htjela ti pitati, ti imaš pevačice koje su vrhunske i uvek su vrhunske i ne znam gdje ih pronalazi stvarno, oni su svaka pevačica. Muzika nas pronađe, ne pronađem ih ja. Ali baš zbog toga što su one vrhunske, pretpostavljam da u jednom momentu požele neku solo karijeru jer shvate, ok, mogu ja da se prodam bolje ili tako to, jel se dešavalo to? Pa ima i toga, ja kažem, ima i toga. I postoje ljudi koji misle da treba drugačije, mislim, ja
ja opet kažem, mislim, ideja nevernih beba je ideja kvaliteta iznad svega. Da, i, da, i tog, to nekog, tog nekog zadovoljstva koje mi nosimo. I sveta koji smo napravili sa našom publikom, a taj svet se zasniva na apsolutnoj privrženosti toj ideji koja nije na prodaju. I ljudi nam veruju zbog toga. Jer kad bi počeli to, mislim, da prodajemo na način koji je možda efikasniji za naplatu, trajali bi možda još dva leta ono, na nekom ono, full nivou, ali bi cela priča počela se raspada od temelja, znaš, mislim, jer bi izgubili ono što nam je važno, to je baza. Ne bi imali više zašto da se uhvatimo. A ja imam neku vertikalu, znaš, da misli da svaki korak čovjeka treba da bude negde ono, relativno na način da kad se popneš neki stepenik, pogledaš šta je oko sebe, pa malo uživaš u tom pogledu, znaš, da ne trčiš, jer ako trčiš, brže se stigneš do vrha, a onda šta ćeš onda, mislim? Onda treba se da siđeš ili da skočiš, znaš. A ovako, mislim, korak po korak, mi pravimo sebi ono neki život koji nam prija, znaš, puno toga lepog smo prošli, imamo biografiju koja, eto, mislim, sad je za ponos. A ne samo to, nego što, znaš, mislim, kad smo krenuli iz Valjeva, mi smo maštali da jednog dana stignemo na pola ovog puta koji smo došli. Jer ja znam šta smo mi hteli, ono, kao koje su nam bile mogućnosti, a evo, mislim, prešli smo, ono, kao 300% sve to. Proputovali, ono, pola sveta, svirali na nekim divnim mestima, a svirali muziku koju volimo. E, pa to je pobeda, znaš. To jeste najlepše. Meni jedan moj profesor rekao da ako radimo ono što volimo, što ako me neko i plati, to je to. Pa jeste, to fantastično. Je to. Zato što je to privilegija. Jeste. To je stvarno privilegija. Reci mi, mislim, imam toliko pitanja za neverne bebe, ali ajde prvo jedan moment pre nevernih beba, a to je da pročitala sam na sajtu, na tvom sajtu, da si imao ponude da sviraš za neke strane bendove, čak su te tražili da budeš promoter raznih marki, klavijatura. Jesam, jesam. I pa bio sam u Nemačkoj, Švajcarskoj. I šta se desilo? Odbio si, pretpostavljam? Pa odbio sam zato što, šta ja znam, mislim, ja sam uvijek imao neko ono, pa isto kao Toček, znaš, ja nisam lak čovjek za upotrebu i za saradnju. Ja jednostavno imam neke svoje ideje koje su negde zatvorene u meni i jako je teško to otključati, jako je teško napraviti varijantu da ja idem sad i sviram, kao mislim da stoji toliko toga, te neke muzike u meni i jednostavno u trenutku kad sam ja dobio te ponude, još sam bio klinac i imao sam neke svoje ideale, znači još sam ono sanjao neke oblake i okeane koje treba da napravim. Tako da odbio sam i bio sam poznat čak u bend koji je otvarao olimpijadu u Seulu 88. I to je bilo veoma čudno, ali eto, mislim, ljudi su me negde pronašli tamo i spremali su, to je bend Koreana. Inače, pa sam onda u Minhenu, mislim, dobio blanko ponudu da budem promotor najskupljih klavijatura u svetu tad. Blanko su mi dali papir, znači potpiši koja cifra i to nisam ono prihvatio. Teo sam se vratim, ja sam otišao na stranstvo da vidim šta se tamo događa, a kad sam vidio šta se događa, onda sam se vratio zato što mi je ovde srce, ovde su mi prijatelji, porodica i nažalost to se sve događalo godinama koje su slutile ono što se desilo posle. Neverne bebe, ko je dao ime bendu? Zašto Neverne bebe? Pa Neverne bebe, mislim, ja sam to objasnio, to je bio naš neki odnos prema tom vremenu kad smo napravili bend 93. godine, mislim, znaš, bilo ono hiperinflacija, ludilo, raspad zemlje, početak ratova, jednostavno ono što je nas najviše pokazalo, to je neka ono subkultura koja je bila na svim nivoima, znači hleba i igara. Tad je krenula ona jeftina zabava, tad su počele ove neke ono zvezde, polupismene, poluprimitivne, bez osnovne škole, potpuno jedan drugi sistem vrednosti i videli smo gde to vodi, znaš, mislim, šta se klincima servira. I onda naš prvi plakat, ta cucla sa žiletom, je bila u stvari najlepša slika svega onog što smo mi hteli da kažemo, a to je da gurate atomsku bombu ljudima, deci u usta, sa tom muzikom, sa tom kulturom, potpunim promašajem od ideje, perspektive razvoja zemlje i tih nekih mladih ljudi. Međutim, samo da pitam, da li ste vi tada u 90. godina, pošto je tada počela ta navalica, kiča, šunda? Nije navalica, tada je krenula ozbiljna navala. Tako ozbiljna da to navala. Nemoj deminuti uver, jer ja sam bio svedok tog vremena, to uopšte je bila navalica. Vidi, bila i ja svedok tog vremena, skupo me je koštalo. Da li ste vi dobili prostor u medijima, jer tada je počela... Jako malo, ono,
ti kažem, jako malo. Tad su bili TV Palma, Pink i to. Da, počeli su drugi mediji da radi. Bio je samo treći kanal kao neka oaza, te neke druge kulture i tih nekih ljudi koji su se trudili da negde ostanu svesni, da ne kažem normalni, ali svesni svega što se događalo. Međutim, nije mogla ta ona bitka se dobije. Jer to je bio proces koji je mnogo dublji od kulture i od muzike, mislim. Uništili su ljudi, ekonomske zemlje, razorena po svim nivoima, mislim. I jednostavno, naš prvi singl, Veliki je Bog, iz 93. godine je bio potpuno ono marginalizovan. Znaš, mi nismo mogli, to je bio remake posle 2004. mi smo pokazali sa tim remakeom koliko je ta pjesma dobra i koliko je važna. Ali 93. do 96. mislim, dok mi nismo krenuli s tim drugi album, mi smo imali na tom prvom albumu Veliki Bog, 1000 godina, Dajre, Točak nam je svirao gitaru, Oktoberfest, imali smo dobar album. Imali ste dan danas, odličan album. Koji dan danas za te neke rock bendove, tad smo bili dosta tvrđi bend, znaš, bili smo klinci, bili smo onako spremni stvarno da idemo glavom kroz zid, da rušimo malo te zidove ispred sebe. Za neke klince danas to je jedan od kultnih rock albuma svih vremena u ovoj zemlji. To je bilo, u to vreme, ja se sećam kada se pojavio taj album, to je bilo nešto potpuno drugačije. Osveženje praktično od onoga što se nudi. Jeste. Ali znaš koliko je to gurnuto ono stranu? Da mi nismo mogli uopšte, mislim, nismo mogli nigde da dođemo. Nigde, ali nigde. Tad je treći kanal pao, krenulo je onaj Zam i ono, znaš, mislim. Jeste, sećam. Pa krenulo i tu su ušli narodnjaci. Znači, potpuno nevjerovatno. Jeste, tako. Onda smo mi odlučili da idemo sviramo po klubovima, znaš, ajmo sviramo klubove, kao, mislim, sviramo neke obrade i odsviramo te naše pesme, tih 7-8 pesama s prvog albuma i odsviramo 10 obrada da bi bend opstao. Naravno. I svirali smo, ne znam, Floyde, svirali smo U2, taj prvi album, svirali smo Toto, svirali smo, znaš, muziku koju volimo, stvarno. I napravili smo, mi smo kao klubski bend. Znam da imate najviše. Već imali ono fanova toliko da je to bilo nevjerovatno. Nas su zvali na velike ono koncerte 95. 6. gde su svirali velike autorski bendovi koji imaju po 5-6 albuma, ne znam, Čorba, Bajagan, ne znam ko je tad bio još, i mi smo svirali kao bend koji je ono, znaš, mislim, po klubovima, kao, ali smo imali taj neki kultni status jer smo bili jezivo dobri svirači i imali smo nevjerojatnu energiju, znaš. Jeste, ne, odlični ste bili, čak sam te gledala, to jest bend, kada se svirali na koncertu grupe Toto, to mi je bilo... A to je bilo dosta kasnije. Jeste, bilo kasnije, ali se sjećam tog koncerta, zato što znam jednu priliku kad smo se sreli pre mnogo godina, pa si mi rekao da Toto jako voliš da slušaš. To sam ti ja rekao. Jeste. Pa, znaš šta, nas su zvali srpski Toto godina. Jeste, i to znam. I to znam. 90-ih, jer smo mi, ono, znaš, mislim, ja kad sam čuo Afriku, ono, Razenu i, ne znam, mislim, to su pesme koje su mene potpuno... To su aranžmanski nenormalno dobre pesme, to je nevjerovatno, da. Nevjerovatno, stvarno. Upoznao si Toto, članove benda? Jesam, kako si? Pa, znaš šta, mi smo sa Stivom Lukaterom sedeli, Simon Phillips je bio tu i Bobby Kimball. I sedeli smo, skadarili do 6 ujutru, pričali o svemu, znači od 2 do 6, oni su pili srpsku rakiju, jeli smo roštilj, pričali o muzici, pričali o pokojnom Porkaru, njihovom bubnjaru, izljubili se i imam snimak kad je Stiv Lukater jedan od najvećih muzičara i gitarista na svetu svih vremena, kad je ustao, mislim, i čestito mi za aranžmane, pošto mi svirali ispred njih 5 pesama i kaže, vi ste prvi bend posle 10 godina, to je imao snimljeno sve, Jelena je snimila, prvi bend posle 10 godina koji svira ispred nas, da sam odslušao od početka do kraja. Kaže, toliko ste zanimljivi aranžmanski, toliko ste dobri, kaže, kako je moguće, vi niste napravili neku ozbiljnu karijeru, znaš. A mi živimo u zemlji, pazi da se ono raspada sve, ono kao čekaš, ono 3 sata uzmeš litru mleka, kao, znaš. Ali to opet ne znači, evo, mislim, sad smo došli do suštine, ono priče s početka, to uopšte ne znači ako ti čekaš 3 sata litru mleka i ako nemaš čega živiš, da ne možeš da napraviš muziku koja je potpuno ono posebna. Da ne možeš da se baviš kvalitetom, možeš. Tako je, uvek imaš nešto i to vreme, čak ja mislim da i jeste bilo inspirativno za svakog umetnika, pogotovo taj naš treći album 2001. mislim, Južno od sreće, koje sam ja napisao za vreme bombardovanja. To je jedini put u životu da sam za 2 meseca napisao kompletan album. Znači, sve pesme. Kod mene je to proces koji traje godinu, 2, ono, znaš, kad krenem, pa ne znam gde ću više. A ovo je tako izašlo nešto. Mislim, sedao sam u jednoj maloj sobici na Konjarniku, ono, bombe padaju. Mislim, noću ja stavim slušalice, imam klavijaturu ispred sebe i mali kompjuter, onaj Atari.
i 13 pesama sam napisao za 2 meseca, to je začuđujuće. Degut stvarnosti. Da, i eto, to je možda i po energiji nekako i kraj tog crnog perioda, ali i možda nekako naš najinteresantniji album do sada. Možda ne najvažnije, ali ovaj, imao je ovaj, taj pečat nekog vremena na koji sam ja ono jako ponosan, zato što sam uspio baš da ga negde osetim na način da te inspiriš. Znaš, mislim, obično tražim inspiraciju u ljudima, u tim nekim odnosima koje praviš u psihologiji, muškarci, žene, to su ono te neke ono večne ove, inspiracije i teme, ali ovo je jednostavno trenutak koji je bio takav, i to je i ljubav i gotovo i beznađu i Balkan i Davog da lažem lica, mislim, Serbian Song, sve te neke pesme koje mislim da su potpuno posebne. Album Praštam si napisao, posvetio ljubavi, je li tako? Tako je. I Iza oblaka i Praštam. To je ona ovaj, slatko-gorka faza moje kreativne karijere. Gorko-slatka. Čekaj, jel pišeš pesme na osnovu ličnog iskustva? Tako, pa na osnovu čije? Pa otkud znam, možda ti pričaju neke priče, ponekad mogu tuđe priče da budu jako inspirativne. Znaš kako, tuđe priče jesu jako inspirativne, ali dok ti na sebi ne osetiš ono ožiljak, mislim, jako je teško da napišeš nešto vredno. Ti možeš da napišeš, ali znaš, jedino ono što je lično, to je stvarno duboko i ono što osjećaš i što je tvoje. I album Iza oblaka i Praštam, to je duologija, nije trilogija, zato što, eto, mislim, to su dva albuma koja govore jednom vremenu o trenutku u kom se desio život, i ja sam morao da sve to napišem, mislim, do one posljednje pesme Fly na Praštam, da, gde da sam ono stavio tačku na to, i sad mora nešto novo da me inspiriš. Znaš te interesantno da te albume tvoje Iza oblaka Praštam slušaju i oni koji slušaju sve ono što ne spada u taj žanr, dakle, narodnjaki, i to je prosto nevjerovatno da dobro, apsolutno znaš šta, ovo je sad mnogo ozbiljnija muzika. Znaš, mislim, ovo je muzika koja, mislim, ruši neke granice i tabuje i u krajnom slučaju i te neke žanrove muzičke, jer mislim da je muzika otišla dalje. Znaš, govori jako duboko o ljubavi, o životu, o odnosima, mislim, nema ništa banalno o tome, zato što mislim da ni moj život nije bio banalan. I ovaj, svako ko hoće da dobije onaj komad sebe, mislim, koji je negde ostao, mislim, kad se okrenemo iza sebe, ovaj, tu neku kockicu, mozaiku, on može to sa ovim albumima da napravi. Slušam te i iz tebe izlazi čista emocija. Činjenica. To je zapravo i kroz muziku, ono što pa može da se čuje. To je stvaran život. Znaš, to je stvaran život. Onoliko koliko možeš da primiš i da daš, to je nemerljivo. Znaš, mislim, ja nikad sam kalkulisao s tim stvarima, a činjenica da sam došao do zaključka koji je onako porazan za moju neku stvarnost, a to je da sam pisao osobi koja me inspirisala, onda mi je to što sam pisao postalo važnije od te osobe koja inspirisala tu muziku. Tako da sve je to negde žrtvano, nesvesno, ali nesvesno verovatno. To je ta neka vertikala koju ti imaš i protiv koje ne možeš. Ja sam jednostavno odabrao muziku u trenutku kad se mogu da spasem ili da lomim, ja sam lomio da bi mogu da pišem. I jednostavno to što sam napisao, eto, mislim, možda je važnije od toga šta sam ja napravio u svom nekom ono, subjektivnom svetu. S druge strane, mislim da svaki umetnik ima tu neku želju, mislim, da eksperimentiše do krajnje granice, znaš, mislim, a to kad kažeš krajnje granice, tu nema tačke, mislim, to nema linije, znaš, to ide ko zna gde. I jedva čekam da se opet nešto desi ko zna gde, mislim da bi mogu opet da napišem nešto pametno. A desit će se, to sam sigurna. Svaki muzičar, pretpostavljam, ovdje kod nas mašta ili mu želja, cilj da napuni arenu i da u areni doživi tu neku vrhunac svojih emocija. To se vama desilo krajem prošle godine. Proslavili ste tih 20 godina. Kako si se osjećao nakon arene? Je li ti srce bilo puno? Je li vredilo sve to što si se bavio, radio? Šta, sam trenutak u kojem smo mi svirali arenu je potpuno nevjerovatan. Mislim, ja sam mislio ono kao 2001. ajde kao samo dođe 2003. pa da bude sve ok. 2004. sam mislio da dođe 2008. i bit će fenomenalno. Evo, došla je 2013. i 2014. Mislim, ja još uvijek mislim kad dođe 2019. da će možda biti dobro. Znaš, mi smo jednostavno taoci jednog besmislenog vremena i besmislenih ljudi koji kreiraju našu
stvarnost. Ali sve to govorim u kontekstu toga da i u tom vremenu čovjek treba nešto da radi, kao, znači treba da se bori za neke svoje ideale. Moja odluka da sviram arenu prvo je bila ono veoma interesanta za ljude oko mene, zato što su se pitali da li sam ono normalan ili mi se događa neki ono kosmički proces. Mislio sam da smo napravili to neko jezgro za tih 20 godina, da ima tih nekih ono ljudi koji su negde zaključeni u svojim stanovima, u svojim kućama i koji izlaze jednom u 6 mjeseci kad misle da se događa nešto važno. I eto, ispostavilo se da sam bio pravo i da su ti neki ljudi koji su meni važni i kojima smo mi važni došli ono tu noć i da su napunili arenu i da smo napravili jedan koncert za nezaborav. Nezaborav i za njih, jer vidim to po reakcijama ljudi, vidim po raznim nekim porukama koje ostavljaju na našem sajtu, privatnim nekim. Sretneš neki ljudi, mislim, jednostavno u prolazu ti kaže hvala vam za taj trenutak u životu, vidim da im je stvarno važno, nije to ono sad kao nešto si popularan pa kao ti kažem nešto. Ne, vidim da ti prilaze ljudi koji su posebni, koji su drugačiji. I jednostavno smo se mi pronašli i sa aspekta klinačkih snova sam presrećen, sa aspekta realnog života sam zadovoljan, a mislim da će najviše profitirati možda oni neki ljudi koji će to moći da slušaju za 10-15 godina i da vide šta se događa do te 2013. u Smiraj u Beogradu i da je postojala u tom trenutku i ta vrsta alternative za eto, mislim, taj neki lični spas i neku ličnu slobodu izbora po pitanju svega. Reci mi, hoće biti neki DVD live? Mislim, da. Kad možemo to dočekati? Spremamo ga mi za septembar. Pa, znaš šta, ja sam morao postati koncert 2 mjeseca da uopšte izgubim svaki odnos prema tome, da napravim otklon od muzike, jer to je ogromna organizacija, znaš šta mislim. Kako mi? 3 mjeseca mi nismo znali kad je dan, kad je noć, vjerujem, mislim. Jer smo stvarno napravili ozbiljno tu arenu i veliki tim ljudi i zvuk i rasveta i ti neki filmovi koji su išli iza nas, pa sve to što se događalo, to je ogroman jedan proces, ali znaš, posle toga se čovjek osjeti jako, jako srećno i spokojno. Znaš, uradio si jednu veliku stvar u karijeri i životu. Sa aspekta racija, da me pitaš sad da li bi opet to radio, vjerojatno ne bi, ono kad poludim za 6 mjeseci, pa mi krene neki adrenalin, vjerojatno će opet to maštam. Ja mislim da tvoja publika se tek širi, da prosto tek sada, pošto stvarno muzika koju Bebe rade je drugačija od svega ostalog. Pa jest, ja isto mislim da je drugačija. Ne mora nikako da ono kao se nazove. Drugačija zato što ne potpada pod bilo šta što ima neke svoje definicije. Tako je, znaš, tako je. Mi smo skinuli te okove neke i mislim da smo kao ljudi dozvolili da se negde kroz ovo vreme družimo sa idejama koje od nas prave i drugačije, interesantnije i verovatno i bolje ljude. Znaš, i hoćemo da iskoristimo sve to što možemo da napravimo u životu kao neki sledeći ono iskorak da o tome pišemo. Znaš, jer ja ne pišem iste pesme, mislim, ne, 97. Ne. I 2013. I ne bi nikad mogu da izdržim ono kao imam jedan pravac i sviram to kao 30 godina. Znaš, mislim, to mogu s tom si zato što zarađuju milione, kao, znaš, mislim, od muzike. A mi koji smo na nivou entuzijazma, tu nema industrije, znaš, mislim, na nivou entuzijazma može te gura samo nešto novo, neka nova ideja. Tako da. E, vidiš, to sam htjela sledeće te pitam, muzička industrija, da li je imamo? Ma nema toga ništa, to ne postoji. Postoje samo sporadični pokušaj ljudi koji, eto, još uvek veruju u nešto. Ti kad pogledaš, mislim, preživjeli su neki bendovi iz 80-ih i mi još možda jedan ili dva benda iz 90-ih. Realno to je to. Je komplikovano, jako je komplikovano, zato što klinci više nemaju strpljenja. Apsolutno nemaju strpljenja, ako za godinu dana ne naprave nešto, oni se rasturaju. Nemaju više ni želju u principu. Znaš, mislim, a pitanje je i šta mogu, jer toliko toga je odsvirano u toj rock muzici, a ovo sad sa internetom i sa kompjuterima, mislim, i tom tehnologijom je dovelo potpuno do jedne tačke koja je kataklizma, jer nemaš šta, mislim, ti sad možeš da sedneš i da spojiš 500 tonova, da ih otkucaš, mislim, da napraviš nešto, a svi akordi pametni su već odsvirani, a jedino što je ostalo da vredi, to je emocija. Pitanje koliko mladih ljudi danas ima emocije. Znači, to je jedina stvar koja može da bude tvoja. Znači, ono što izađe iz tebe da se neko najaži, kad kažeš jednu reč, neko se najaži, tu si poseban. Nema emocije sad su društvene mreže aktualne, tako da... Pa, mislim, meni nisu, ja sam još uvijek stara škola, znaš, mislim, zasnovana na analogiji. Ako hoćeš da
mi kažeš nešto, možeš da me vidiš. Znaš, slažem se. Ne možemo on tad da četujemo kao i da sanjamo kao... Ovaj. A kako bi prokomentarisao to što mi evo sada živimo u doba voajerizma, reality programa? Jer nema to šta se komentariš. Znaš, to ti je samo ta varijanta da su klinici sa 8 godina, mislim, ovoj u situaciji da imaju milion informacija na ovoj dohvat ruke sa dva klika na tastaturi. I onda, mislim, više nemaju šta da uče, nemaju šta, no, ono kao izazov ispred sebe. Nema. Klinci su ubijeni potpuno. I onda, mislim, šta će nego da spišaju te neke gluposti, mislim, koje će stavio tri ekrana ispred tebe i ti sad ono kao praviš svoj neki virtualni svet. Znaš, ne postoje više korec, ne postoji verbalna komunikacija, to je najgore. Ima ljudi koji fantastično pišu to nešto kad ih upoznaš, on ne zna dve rečenice. Ja gledam da li je to ista osoba, mislim. I onda opet dođe tamo neki mrak, sedne u dva noću i piše neke fantastične stvari. Šta se s tim ljudima događa, mislim, koliko su oni ono hendikepirani, koliko su uskraćeni, koliko ne umeju da govore, koliko im je mozak negde atrofirao po pitanju ovaj svega što treba da bude ta neka energija između ljudi, jer bez te energije ne postoji ništa. Znaš, mislim, ne znam samo kad će početi tu decu prave na kompjuteru virtualno, a i toga će biti vjerojatno. Pa, evo sad, mislim, nemam pojma, hrane pse, piju kafe, ne znam šta, ono sve na kompjuteru, mislim, znaš. Ja sam fasciniran, majke mi ti kažem, ja stvarno ne znam gde ovo sve vodi, mislim, ovo je tako jedna budalaština, ali jednostavno, znaš, dok nešto ne eksplodira, mora opet iz početka. Znaš, opet moramo radne akcije kao da pravimo jedni drugima, pomožemo, da živimo, da shvatimo. Ja bih volao da se to desilo, ali se bojim da se to neće desiti, ćemo se mi potpuno... Ma ja se bojim da će se desiti, znaš, mislim, ovaj, ja se baš bojim da će se desiti, jer sve vodi u tom nekom smeru, vidiš ti da ne može više ništa se obuzda. Ovaj, ljudi su postali toliko ono nesrećni, toliko iskompleksirani i frustrirani da ta frustracija će pritisnuti neku dugme koja će napraviti kataklizmu i to je jednostavno tako. A ono što nama ostaje, to je da registrujemo boje ovog dana, znaš, mislim, ja non-stop govorim s ovim pesmama bojama, zato što mi je važno, jer mislim da je svet postao ono crno-beli i sivi u krajnjem slučaju, da ljudi ne kapiraju da je zeleno od drveće, da je plavo nebo gore, mislim, znaš, ono, da još uvijek ta reka protiče negde, nosi, ono, bistra voda tugu nosi, znaš, mislim, jednostavno živi smo, imamo pravo na korak, imamo pravo na vreme sa nekim, imamo pravo na snove. Znaš, mislim, i kad ti to oduzmo, onda si potpuno outsider, a bojim se, a klinci to više uopšte nemaju. Jer zašto govorim non stop klinci? Zato što, eto, komunicira s nekim mladim ljudima, gram ideala više nema kod njih. Znači, gram ideala na nivou 90%, čast izuzecima, naravno, koji će pokušati da se izbore, ali evo na nama koji nešto možemo da uradimo u ovom trenutku je da sugerišemo neki drugi sistem vrednosti, da se borimo, mislim, iz petnih žila, da tim mladim ljudima damo priliku da menjaju sopstvenu stvarnost i da naprave neki svet, mislim, koji je dosta idealan. Pa znaš što samo oni mogu promeniti? To je to. Pa to je činjenica, znaš, ali ono što mi možemo da uradimo, to je da sa sobom odnesemo te tmurne oblake koje smo napravili. Znaš, da stvarno, mislim, sa nama nestanu i ti oblaci, mislim, da tim mladim ljudima pustimo, napravimo privilegiju da mogu da žive, mislim, znaš, mi smo živjeli bez svesti o politici, bez svesti o novcu, bez svesti o egzistenciji, znaš, mi smo jednostavno imali potpuno druge ideale. Mi smo hteli da delimo život u kontekstu nekih potpuno drugih ono, imali smo život. Znaš, imali smo život. Reci mi, gledaš ili ne znam da li gledaš, da li pratiš sve ove talent show programe koji se sada pojavljaju i koji su... Ali, ne prati, znam sve, naravno, sve ja sam čovjek koji apsolutno je informisan i jednostavno moram sve da znam, mislim, i šta se događa na bilo kom delu planete u svakom trenutku. Absolutno. Ali, znaš što me zanima, kao muzičar, da li ti tu vidiš šansu za mlade ljude? Ili to samo TV show koji je... Ja tu vidim fantastičnu šansu da televizije prodaju minute za reklamu. Znaš, da potroše te klince, mislim, jer oni da hoće to da rade, da promovišu klince, onda bi trebali da naprave da oni budu u centru pažnje, a ne sve te neke druge stvari. Ono što smo mi radili u Trikaduru, to je izvede živi bend, uključiš čovjeka uživo da peva, mislim, sa svim svojim anomalijama, manama, vrlinama, i on pokaže, mislim, na koji način je spreman u tom trenutku da stane iza nekog svog talenta ili ide. Bojim se da je danas sve pretvoreno u laku zabavu. Samo se smišljaju kategorije, mislim, da se zabavlja narod.
Jer daj mi nekog ko je pobedio u tom realitiju, ko je napravio neku karijeru. Nemam ni jednog. Ajde, kod nas nemam, u svetu je druga priča. Od Trikadura. U Trikaduru je bilo 5 ljudi, mislim, koji ja mogu nabrojiti. Bila Jelena Tomašević, koju ja znam. Marija Šerifović. Marija Šerifović, tako je. Jelena Tomašević. Bilo je mnogo njih u Trikaduru koji su napravili nešto. U ovim realitijima posle toga, to je sve pompezno, to je sve napravljeno, ne znam, scenografija, ovo, ono, ali je sadržaj prazan. Pa, znaš kako bi ja to rekla? Nema emocije. Nema pa harizma. Nema, pa o tome se i radi. Nema harizma. O tome se radi. Što više ono ti pakuješ sa strane, što više ono stavljaš pakovanje, to ti je sadržaj jeftiniji. Umesto da se baziraju na tim ljudima, mislim, koji mogu da daju nešto sebe, pa neka kažu jednu rečenicu koja će nekom da napravi reakciju, pa su pobedili. Nego svi su u onom kalupu, svi su stisnuti, stegnuti, da li će pobedim, da li neće, pa koga briga, da li će pobediti, to je stres. Čovječe, bre, daj nešto što je tvoje, da vidim da si živ. A kaži mi, kako ti, šta misliš, može kultura da se nekako izbori u današnje vreme, ili će i dalje ostati tu na ovom nivou gde je, a to je na nekom nižu? U današnje vreme ne, ali u sutrašnje možda da. Znaš kako, mora to da krene od temelja. Mora krene od korena. Jer ne možemo mi, pazi, kultura i obrazovanje treba da budu stubovi sistema. Slažem se, ali nekom očigledno to ne odgovara. Naravno da ne odgovara. Naravno da ne odgovara zato što svakom vladaru treba glup narod. Znaš, da bi mogu da manipuliše, da vlada, mislim, i svi oni koji mi biramo na krilima nekih promjena, čim dođe na vlast, obraćaju se opet onim drugima. Znaš, zato što su oni većina i zato što jednostavno oni mogu na ura da prave neki svoj sistem. Ja kažem, demokratija je vladavina primitivne većine u odnosu na relativno inteligentnu manjinu. Znaš, i mi smo taoci toga jer smo siromašni, nemamo mogućnost da napravimo elitu zato što ljudi koji imaju potencijale idu iz ove zemlje, nemaju čega da žive. Tako je. I onda smo došli u ćor sokak. Postoje ljudi koji se bore, mislim, i dok živimo, mi neki ćemo se boriti za neke drugačije vrednosti. Možda će doći moment kad će naš glas dalje se čuje i da se vrednuje. U ovom trenutku, naš, mislim, najvažnija je egzistencija ljudi. Ja bi potpuno, kao čovjek koji je odsvirao preko 150 humanitarnih koncerata, ja bi uvek pre dao da ti neki dobri, pošteni ljudi prežive, nego da mi sad pravimo neku vrstu ideje koja je nerazumljiva potpuno za trenutak u kojem mi živimo. Ali dobro, vidi, ti si živi primjer da se borba isplati na kraju krajeva. Meni, ja to tako vidim. Dakle, ti... Znaš kako, borba po pitanju lične ambicije zavisi od prioriteta koje ti napraviš. Ja sebi nisam napravio prioritet da imam 6 vila i 3 bazena. Znaš, da sam napravio taj prioritet, verovatno bi bio jako nezadovoljan i nesrećan. Jasne. Nego, jednostavno, mislim, mi živimo vrlo, vrlo dobro i pristojno od ove muzike koju sviramo, s obzirom na trenutak u kojem živimo, a s druge strane smo presrećni jer sviramo muziku koju volimo. Znaš, to je, kažem, opet najveća privilegija. Da, ti odabereš profesiju, mislim, koja, eto, mislim, ti daje mogućnosti i daje ti za pravo da možeš da budeš slobodan, da govoriš ono što misliš. Niko nas nije napravio, niko nije stao iza nas na politički ovaj ili onaj način, niko nas nije nikad kupio. Jednostavno, sve što smo napravili svaki dan svoje karijere za ovih 20 godina, to smo napravili zarad naših pesama. Ja kažem, sviramo tamo gde nas muzika odvede, a ne političke organizacije i partije kao kod mnogih. Znaš, sve do te mere devalvirano da danas jednostavno dovoljno da uzmeš partijsku knjižicu i ti si odmah rešio sebi ono kao turneju sledeću. A to su radili mnogi. Jesu radili mnogi. To su radili, nažalost, mnogi, ali znaš šta, mi se bavimo segmentom kulture i života koji se zove rock muzika, a suština rock muzike je sloboda. Sloboda misli, sloboda mogućnosti, a kritikuješ sve ono što nije dobro u sistemu. Ako ti osmeš partijsku knjižicu, ti si gotov, ti si ubijen. Znaš, ti više pod kontrolom si. Nikakvog dodira sa izvornom idejom. Mi smo se tu održali, zadržali, možemo da budemo ponosni na to, znaš, mislim, što nas uvažavaju i akademici i doktori nauka i profesori, a i obični ljudi i studenti, klinci i klinci sad po srednjim školama. Znači, imamo jednu veliku ciljnu grupu nekih ljudi koji razumeju i osjećaju to što mi radimo, a mislim da je to najveća pobjeda. Mislim, kad uspeš da napraviš publiku koja ti profilu odgovara, pa onda, mislim, s kim imaš da deliš ovo vreme u kojem živimo. Slažem se. Milane, došli smo do samog kraja emisije. Na
kraju, prosto hajde da najavimo šta se dešava sa Nevernim bebama. Imaćete ove godine, boga mi, prilično te dobar raspored. Imaćemo letnju turneju, kreće se od juna. Evo sad se spremamo za to, znači sviraćemo sigurno 20 koncerta do kraja godine, velikih koncerta. Ići ćemo u Poljsku, u Švajcarsku, sviraćemo kompletan region i ako sve bude kako treba, negde od novembra se sklanjamo 6-8 meseci, hoću da probam prvi put ono kao što rade ove neke ozbiljne svetske zvezde tipa Stinga, YouTube, da se malo sklonimo negde, ono 7-8 meseci, da pišemo muziku van kompletne koncentracije ovog ludila i Beograda, tako da eto, mislim, možda nas sledeći album odvede u potpuno nešto nepoznato, što bi ja jako voleo, u principu, voleo bi sebe da iznenadim, pa sad ono kako, znaš, mislim, privilegija kad pišeš muziku, a ne razmišljaš o tome šta će da kaže onaj koji te sluša, nego jednostavno on ti veruje. Znaš, jeste eto, to privilegija, lepo si to rekao. To su velike stvari. Sve informacije o vašoj turneji mogu da publika da vidi na sajtu. Da. Tako da, eto, možete se tu informisati. Hvala ti puno što si izdvojio vreme za Prvi sa zvezdama. I sledeći put me zove uveče, ne uveče. I onda ćemo moći bolje da sanjamo. Sledeći put ćemo da zakažemo večer umesto doručka. E, bravo. Može. Milan Đurđević je bio moj današnji gost. Danas ste uživali i da ste čuli mnogo lepih i pametnih stvari koje smo probali da vam kažemo ovog prepodneva. Ostanite dalje s Prvi. Slušate Prvi sa zvezdama sa Sanjom Veličković. Samo na Prvom.